I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. U današnjem videu slavimo moj rođendan, tako da hvala svima. Ali, iako je rođendan, nema odmora, kripto nikada ne spava. Tako da danas ćemo pričati o nekim vestima i krenut ćemo od dobrih vesti. I to je naravno MoneyGram. Pazite, Stellar je jedna od valuta koja jako retko u zadnje vreme se spominje, ali ovdje su napravili po meni jako lepo i jako ozbiljno partnerstvo. O čemu se radi? Dakle, MoneyGram, ne znam da li ste koristili, ali je slično kao recimo Western Union, samo je bolje, brže i jeftinije. Tako da, što se mene tiče, mnogo bolje nego Western Union. E sada, fora je da za takve stvari bi kripto, bio mnogo koristan, jer 24 sata možda radite svašta, skoro džabe. E sad, oni će koristiti USDC, što je još jedna jako bitna karika za USDC konkretno. Dobro je da imaju što više partnerstava, da ako krenu ovi Ameri nešto da im tamo prave probleme, da mogu da kažu jednostavno, pa mi smo previše veliki, ako biste vi nas uništili, rešili biste sebi ekonomiju na vrlo negativan način, jer bi mnogo ljudi izgubili novac i samim tim imali biste dodatnu krizu, što nije dobro. To vam je kao što su banke bile too big to fail, dakle bili su prevelike, previše zaposlenih, previše svega, nisu smele da propadnu i država ih je samo pustila, spasila i tako dalje. Što više takvih partnerstava pravi recimo USDC ili još neki stablecoini, to generalno bolje. Radi sve bez dozvole, pa posle kad ti traže ti plati, ali ti si već napravio biznis i baš te briga. Tako da, konkretno, MoneyGram će koristiti USDC, što je jako lepo, i to na Stellar mreži. I to, ono što je najbitnije ovde, dakle, nisu dobili kao privatnu verziju Stellar blockchaina, neku posebnu, gde će samo da koriste bez veze, ne, nego Stellarov javni blockchain bi trebalo da koriste. Tako da, to je po meni jako dobra vest. Ovo je zvanično obaveštenje, vidite na zvaničnom sajtu, tako da, velika stvar za Stellar, pre svega, da li vreme kupiti Stellar, ne znam, razmislite. I to je to. Idemo dalje. Sada ću o stvarima šta ljudi pričaju i koliko treba da slušate ljude i tako dalje. Prva stvar, JP Morgan kaže da vidi Bitcoin ne zlato kao novo mesto gde možete da stavite svoje sredstva, da se spasite od inflacije. I sad, to nije izjavio samo JP Morgan, nego korisnici JP Morgana koji su tražili Bitcoin kao rešenje da se spasu inflacije. Jer vi kad pogledate kako izgleda chart zlata, to je ovako jedna mrtva linija, sve ostalo manje više stok, sajde išli gore i tako dalje, ali zlato smrt. Znači, morate da razumete da ovi ljudi što vole zlato mnogo su ubeđeni u to i šta god se dešava, potpuno su spremni sve da ignorišu, da guraju svoju priču, jer sada već onako postoji desperate, vrlo su očajni i kao hajde što ovo zlato ne skače. Zašto to govorim? Pa zato što ste vi imali najveću inflaciju u mom životu zapamćenu, opet kažem na globalnom nivou, imali smo mi 90-ih inflacije, ne to, nego generalnu globalnu inflaciju u smislu dolara, svugde je sve poskupilo i u tom trenutku je najlogičnije da zlato skoči. I mi to praktično nismo imali, pogotovo ne na nivou skoka kriptovaluta. I oni su sad tu mnogo ljuti, mnogo im je krivo, je li tako? Itd. E sada, ovo priča s jedne strane kao JP Morgan. Sa druge strane, isto JP Morgan, odnosno Jamie Dimon, ponovo priča da je Bitcoin beskoristan, itd. Zašto ovo priča kada njegova firma sa druge strane priča totalno suprotne stvari? To je naravno njihova taktika, malo plaši narod da prodaju pa ti kupi jeftinije i tako dalje. To smo vidjeli mnogo puta. Visa, Mastercard, PayPal, svi su bili protiv, banovali korisnike, haos su pravili, sada svi nude neke blockchain proizvode. I to blockchain proizvode na osnovu BTC, ETH i tako dalje. Znači ne nešto svoje da su izmislili, nego ono što su zabranjivali. JP Morgan i konkretno ovdje Jamie Dimon kaže da će morati biti veća regulativa. Ja se donekle slažem s tim, u smislu da veliki investitori jednostavno neće da ulažu ako ne znaju pravno šta se tu dešava i tako dalje. Tako da taj deo je potpuno razumljiv. Znači velika firma koja je odgovorna akcionarima i tako dalje, velikoj grupi ljudi, ne može da se zeza i da ulaže tek tako, a da ne zna pravnu regulativu, da im posle ne stigne kazna itd. ko zna šta. Tako da
mnogi govore o tome da bukvalno čim dođe neka malo jasnija regulativa da će trilioni i trilijoni ući, zato se priča o ETF-u i tako dalje i tako dalje. Ta priča stoji još odavno, od 2016. 17. ali smo sada nikad bliži tome. Sa druge strane, ja mislim da to ne treba da brine ljude koji vole staru filozofiju BTC-a i svega, da je to opet oslobođenje od banaka i tako dalje, jer realno ko želi uvek može da se snađe preko Monera, preko brojnih servisa, može da se snađe da izbegne regulativu, tako da neka radi ko što hoće. I evo još jedna vest, bukvalno vezana za tu neku situaciju, da je peta najveća američka banka počela da nudi custody service. Šta to znači? Nudi da vama čuva coine. Sad to vama, meni, i uglavnom nama koji smo u kriptu ili duže ili pratimo ili se igramo s tim ili šta već, znamo da mi smo protiv toga. Znači not your keys, not your coins. Ako nije kod vas ključ, a ako nije vaš hardware wallet, bilo šta, kao da nisu vaši coini i ne želite da dajete drugima coine na čuvanje. Međutim, vaša tetka, strina, baba, deda, oni nisu takvi. Oni vole da im neko to čuva, da im neko obezbeđuje i to je činjenica. Koliko god mi pričali ovde sada kako je dobro da sam znaš što da radiš, da budeš sam svoja banka, to neće većina da radi. Neke ne zanima, drugi nemaju taj kapacitet inteligencije za to i treći jednostavno ne žele to da rade, da ako može neko drugi da me čuva itd. Da prebacim odgovornost na nekog drugog i slično. Tako da je ovo bitno, vrlo bitno za te neke, da kažemo, obične korisnike koji možda ne znaju mnogo, imaju tipa $100-200, 500 da ulože mesečno ili tako nešto i onda ulažu i neko tamo im čuva coine i oni su mirni i to je to za neki procent. Tako da to je nešto što se može očekivati, to je jako bitno kako bi ušla ta malo šira grupa ljudi, da nismo samo mi kripto useri. Sad, još jedna vrlo zanimljiva stvar o kojoj sam hteo da pričam je šta ljudi pričaju i kada je neko u pravu. Opet, zato na kraju, kad god napravite neki trade, prodaju, kupovinu, treba biti svesni, vi ste kliknuli, niko nije kliknuo za vas, itd. Ja se sećam vremena kada sam ja snimao na glavnom kanalu za kripto, za Bitcoin i tako dalje, da kažemo 30% komentara je bio, brate, smaraš sa ovim, što se njima, što ovo nikog ne zanima, kakve gluposti. I onda kako vidite ovaj chart kako je sve to išlo na gore, odjedanput je počelo, brate, kako da kupim, gde da uložim, super ovaj klip, hvala ti i tako dalje. I onda kad smo došli do ovo gore, svi su mislili, to je to, idemo, svi smo milioneri. I onda kad je počelo da pada, propali ste, bla, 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 mada naravno u manjoj meri, opet da kažem, ta neka kripto zajednica kod nas, ima uvek nekih likova, ali generalno je prilično ok. I dosta je poraslo u ovom velikom skoku, da kažemo. Ali uvek ima, znači ne mora to što gledate kod mene, kao mi smo malo sofisticiranija grupa ljudi što se toga tiče, ali odite na BDV2, na portale i vidite kad je vest o kriptu, ti komentari su stvarno za svašta. Da se neko toliko sladi kad neko drugi gubi pare ili tako nešto, to je vrlo, vrlo jadno, ali dobro. I sad kad smo padali ovo, jako se dobro sećam, izašla ona pesma Bitcoin Please Go to Moon. Ko zna najjača pesma ikada, samo ukucajte to u YouTube i bit će vam sve jasno. Imali smo Mike Novogratz koji je veliki investitor i tako dalje, imali ste Tom Weissa koji je tada bio jedan od najpoznatijih, možda čak i najpoznatiji trader u tom periodu. Tom Weiss je pričao da vrlo verovatno idemo na 1300, a ovaj drugi je na 6000, znači pre ovog pada ovde, pričao da je to dno i da idemo sada na gore. Ispostavilo se da ni jedan ni drugi nisu u pravu. Dakle, to su ljudi koji mnogo više znaju od mene, sigurno, pogotovo Tom Weiss za trading, mislim, ja nisam takav tip tradera, ne koristim milion indikatora i tako dalje, ne uzdam se u chart jer opet više puta se dokazalo da ne možete toliko da se uzdate u chart i po meni je bitnija fundamentalna analiza, ali svako nek radi kako mu se najviše isplati, jel te? Dakle, on je pogrešio, dakle, lik koji je daleko iskusniji od mene i od mnogih u kriptu. Novogratz koji je lik multimilioner, koji isto mnogo zna, mnogo ima infa i svega opet, i on je pogrešio. Tako da nemojte da očekujete da će neko znati
nešto i da će neko predviditi. 100 ljudi će reći teoriju, jedna će biti tačna. Da li je on znao ili je slučajno pogodio, to je opet stvar šanse. Dakle, jedan je rekao idemo sad od 6 na gore, drugi je rekao da idemo do 1300. Nismo otišli od 6 na gore, pali smo na 3, ali nismo pali na 1300. Znači, u tom trenutku niko nije bio u pravu. Znači, manje više, niko nije pogodio gde je dno. Tako da, to je bio jedan vrlo zanimljiv trenutak u istoriji. Dalje, isto vezano za to. Na 3000 ljudi su mogli da vam se smeju, čak i da ste kupili na 20.000 i da vam kažu ha, brate, kako si glup, propao si, bla, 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 i ostali dušmani. I danas, čak i da ste kupili na 20.000, pa realno vi ste jeftino kupili. Tako da, opet, sve je kontekst vremena itd. Nemojte da se obazirete na te neke komentare ako vam neko piše, priča, zato što ste to možda jedini, da kažem, u grupi prijatelja koji razmišlja o kriptu i meni su pričali, ma daj, to nema ništa, mnogo neki bogati, uspešniji ljudi od mene, pa se sad malo krenule tu situacije. Tako da, ako verujete u nešto, ako ste dovoljno istraživali, dovoljno, da kažemo, razumete neki širi opseg, ne morate da razumete sve, ali razumete trenutak u kome se nalazimo kao svet, kao populacija generalno svetska, onda jednostavno sedite i uživate dok tamo neki vrište oko vas, a vama raste. Tako da, eto, to vam je to što tiče ovog videa. Danas vam je bio zanimljiv. Ako jeste, ostavite like, vaš komentar ispod i vidimo se vrlo brzo u sledećem klipu.